Zorica Erić, 41 godinu, dolazim iz Mrčajevaca. Pamtim samo lepe trenutke što se tiče pevanja. Ružnih stvarno nije bilo. Imala sam taj jedan krizni period u svom životu gde me nešto od 35. godine tako uhvatilo malo neko ludilo. Koje je trajalo jedno 5 godina, ali sam se izborila sa tim uz podršku porodice. Od 3. juna prošle godine sam na lečenju. Bukvalno nikad više nisam probala ni alkohol, niti bilo šta od narkotika. Idem redovno na kontrole, znači sve ide iz glave. Ako nešto hoćete da promenite, možete sigurno. Jedino što treba da imate ljude oko sebe koji stvarno žele da vam pomognu, iskreno. Znate kako mi svi pevači volimo da cugnemo neku, ono kao opuštamo grlo, to nam je izgovor. I onda od opuštanja grla i glasnih žica onda krenete na malo više, tako dalje. E onda sam nekako, ne znam ni ja kako, spletom nekih čudnih okolnosti došla i do nekih narkotika i onda sam počela da koristim i to. Tako da jedno 5 godina sam baš onako bila u haosu, u raspadu. I kad sam videla da porodica se raspada i da ćemo, mislim, ja sam definitivno bila dotakla dno, ali da ću da od dno povučem i svoju decu i svog supruga, ja sam rešila da stavim tačku. Kažete, dotakli ste dno. Šta je to podrazumevalo? Dotaći dno izgleda jako ružno, odvratno. Gubite emocije i prema deci i prema suprugu i prema svojoj porodici. Prosto samo ste usmereni ka svom nekom ličnom zadovoljstvu. Uopšte više ne prezate ni od čega i ni od koga da biste došli do toga što želite. E sad, može da pati porodica, može da pati bilo ko, vas to uopšte ne zanima. Mislim, meni deca recimo nisu imala odeću da nose, ali sam ja zato trošila pare na takve gluposti. Tako da, eto, tako izgleda dno. Kad majka im ustane u 4 popodne i vrišti po ceo dan po kući zato što sam nervozna, zato što nisam spavala ili neću da dođem kući. Prosto zovu me po celu noć, ja prevrnem telefon, neću da se javim na telefon i tako, neću da dođem kući i tako. Mislim, to su strašne stvari. Onda prvo uvek se obrazuje to neko društvo oko vas, tih korisnika istih koji vas stalno vuku negde tamo ovamo. Onda automatski se za vama pričaju loše priče, onda je to uticalo i na posao, niko više nije hteo da me zove da radim, da pevam. Danas je, ja mislim, u stvari mogu sa sigurnošću da kažem da se osjećam kao da sam se ponovo rodila. Veliki pozdrav od Zorice i stvarno nikad nije kasno za novi početak.